je poslednji filtiriče. Može i samo reč, molim vas. I u ime mog lanca supermarketa želim da ti se zahvalim za ovu isporuku džema od jabuka. Nema na čemu, vidimo se sledeći put. Apple Bloom, da li si zapakovala jabukovaču u iste pakete kao i džem od jabuka? Naravno! Sada kada sam porasla, želim da dokažem da sam sposobna da radim sve na farmi. Ali paketi nisu obeleženi. Da li si vodila računa o tome šta si stavljala u koje? Da, baš sam vodila računa o svemu. Dobro, pošto ne želimo da Filtirić dobije isporuku jabukovače, a dražio nam je isporuku džema od jabuka. Znaš da Greni ne dozvoljava da se jabukovača prodaje bilo gde osim na farmi. Da li si sigurna da nisi pomešala sve? Potpuno sigurna. Zašto ti i Big Mac ne biste otišli do kuće i pustili mene da završim posao ovde? Ako smo dali Richu džem od jabuka, šta se onda nalazi ovde? Višak? Ne. U kom grmu leži jabuka? Granny zna da nisam hteo da odnesem njenu jabukovaču sa farme, jel da? Jer ja to nikad ne bih pokušao. Ne brini, znamo mi tačno ko je pogrešio. A sada, zašto si me lagala s tomu jabuka, Apple Bloom? Mislila sam da mogu da sredim sve pre nego što saznate. Laganje nikad ne pomaže. Veruj mi, znam to. Kako bi ti mogla da znaš išta o laganju? Nikad u životu nikoga nisi slagala. Šta je tako smešno? Slatka moja, tvoja starija sestra je toliko lagala kad je bila mala, da je cijela porodica završila u bolnici. Molim? Da. Sad kad si počela, ispričaj celu priču. Možda će naučiti nešto. Kada su Applejack i Big Mac bili malo stariji nego što si ti sada, svađali su se stalno oko toga ko bi umeo bolje da vodi farmu.